Pozdrav ljudi, ja sam Govorito, dobrodošli u najnoviji video. U današnjem videu, kao što možete da vidite, tu sam sa mojim bratom. De brat, bre! Bakićem. De Kvakić! Došli smo do uhletog hotela koji se nalazi u okolini Novog Sada. Znači, poneo sam svu prateću opremu. Pogledaj, brate, prvu stvar da ti pokažem koja sam. Banger. Ovo ima u sebi i radio, pogledaj. Šta je to fiksni znači, telefon? Ovo je na fiksni, ne zove me, razumeš? Bravo! I ovo je brutalno, zato što pogledaj kako se, koja je rasveta, pogledaj razliku. Znači, baš sam se opremio, mislim da se baš lepo vidi. Ima uhlet i hotel koji je iza nas. Lajkujte ovaj video, jer nastavljamo daily upload, 30.00 svaki dan. Koliko ćemo lajkova, gospodine Kvakiću? Ako ne bude 30.000, ne znam. Ne znam, završit ćemo, brate, s YouTube karijerom. Iska, ali za dan. Znači, za dan 30.000 lajkova. Druga stvar koju imamo je ovo, pogledajte kako je mala, a kako osvetljava, brate. Znači, ovo je to kupio jedno? Ovo će da bude tvoja, ova. Opa, GG, brate. Meni je ovo presmešno, brate, ja sam morao da kupim sa radijom. Pogledajte ovo, znači on ima radio. Pogledaj ovo. Ne seri. FBI, baton. Ovo je dobro, ljudi, uglavnom, lajkujte video. U kape! Stavljaj ovo, stavljaj na glavu. U kape! Vataj ga za noge. Stavljaj, brate, na glavu. Ostajemo rudari, razumeš? Stavljaj ovo koji pičke, mate. Ovako stavljaš na glavu, veri mi. Zato što ti kako se okrećeš, tako će... Vidi, on i dalje svira. Ćuti, bre. Ljudi, kontaš kako? Evo ga, uspio si, bravo. I ovdje imaš klik. Klikni ga. Na treći klik. Pripremili smo se ljudi da uđemo. Sad ću da vam pročitam šta mi je fan napisao. Znači, ajde da vidimo šta je fan napisao. Najbolje noće da istražujete, bude strašno, može da se prođe, ima neki mali prolaz. To je trebao biti hotel, ali sad je ukleti objekat koji ne može niko da uđe, niti ima hrabrosti. Taj hotel je uzao neki rus, znam, i gradio i mislim da su ga ubili. Ala, brat. Hoću kada ulaziš, čuješ zvizdanje, ali slikat ću ti večeras sve ih delova od map, nap, blap. Da. Tako da vidimo. I tu mi je sliko nešto, ali ništa se tu ne vidi. Sve o svemu, je li vreme da uđemo, brate? Bura za kutu. Znači, na osnovu fana, dojemo. Ja isto ne bi ulazio ovdje. Što? Hoći ti sam. Pa ne mogu, brate, jebote, ubili Rusa sad nas, ovo ono. Nema, ja ne bi. Šta nas? Pa neću rizikom vidjeti. Bura, stvarno, nema ovdje ljudi. Ljudi, ajmo molim vas, pogledajte ovaj hotel na stolici. Mislim, prelep je, ali baš izgleda previše ukleto. Čuli smo od meštana da ovdje ima mrtvih nekih bolesnih životinja. Da, mrtvih životinja, to su rekli, da. To jeste istina. Ajde, ja iskreno ne znam da li da rizikom, a? Ajde, za klip, idemo ljudi na 700.000 subscribera, subscribeite se brzo, ulazimo, ima sigurno neki mali prolaz gdje su ljudi već istraživali, verujem da nisu ono... Ne, meni ne treba ovo, Boris, mene on samo smeti i nervira. Što? Ovako ću ga držati, ajde. Okej. A treba malo, kontaš kao rudar. Ne, ajde će vidimo. Ajmo da vidimo ljudi, znači vidite sve je ograđeno bukvalno, nisam ni siguran kako da uđem ukleti hotel, ali da vidimo. Znači, s koje strane nije ograđeno, ajde. Čekaj, pazi, možda je struja. Struja! Pazi! Hop! Kako jezivo izgleda, ja nema šanse da uđem ovdje, buraz. Ne, lopaj. Pa ne znam, brate, baš je zajebano. Kako ćemo ući, ćemo da preskačemo? Misliš? A veruj mi, preskačemo, a? Da, ovdje. Uuu, brate. Konta što ti je na nekoliko, to ti je na nekoliko spratova. Ali iskreno ljudi prelepi hotel, stvarno baš lepi. Mislim da, izgleda brutalno, da. Hajde, kako ćemo deći? Hajde, čekaj da je nađem. Da imamo Goldi da organizujemo. Jel ima neki prolaz? Uff, teško, brate. Možemo preskočiti šta, ja volim da preskačem. Ja kao klinac sam volio svuda da skačem. Možeš da se natakneš. Ja, meni ovo ljudi mnogo nervira, tako da ja neću koristiti. Ti koristi. Ja ne koristi, to je to. Ja ću da ga držim radi estetike. Aj, sam ga kupio bez veze. Tu ćemo, ajde. Ajdemo. Ne znam. Sad ću ti ja pokazati. Čekaj. Gledajte ljudi, ajmo vam. Ajde, ti znaš neke metode. Ide! Ajmo sad. Znači, ovdje preskačemo. Ček, samo sekundu, snijemo čanik. Ali ja sam u ovim trapericama, vidite, ja sam ih pokidao. Nema, Boraz, nema. Pa evo, pogledao sam sa svih strana. Nema, pogledao sam. Ništa, ajde ovdje, skaču. Ajde, s te strane je najlakše. Ljudi, preskačemo s ove strane. Opa. Au, neke paučine. Nema veze. Bravo priče, ja sam ljudi preskočio, pa to! Možda sam se čak nabuo na muda. Evo ga ljudi, preskočili smo. Ovo neće biti lako. Nije teško, čekamo sad samo kamermana. Au da, bro, kako ćeš ti? Ide, uspjeli smo ljudi da uđemo, tu je i kamerman. Šta se dešava ovdje? Kamerman će preživjeti. Da, to je najčešće što kamerman uvek preživi. Skoči do tamo. Ovo kanalizacija. Skoči. Bravo. Znači šta su ovdje držali, ko zna šta su ovdje skladištili pre nego što je bilo ukleto? Prošto je bio 100%. Misliš? Ili bazen neki. Džakuzi ovdje je bilo. Zamisli, dobar je, 4x4. Ovo je hotel, bro, ovo je prije bio hotel. 100%. Verujemo da je bilo baš do jaje. Ovdje u podzemlje. Ovo je kasetofon, ljudi, jako dobra rasveta.
A nemoj mi u oči, moje mišljenje bi bilo zanimljivo da odmah uđemo dole. A ne znam da li dole da idemo, to je ja kontam. Pogledaj, neko je spakovan dole. Ajde, nemoj zaboraviti. Kontaš, nešto je spakovan u džaku. Ali mi rizikujemo, zajebamo se. Kontaš, ajde, ajde, mislim, o meni je napisao lik koji živi ovde da meštani se nisu usudili da ovde ulaze. Ajde, meštanu. Yes. Evo Rio Mare, bato. Kida, Kida Daily. Aj, jo, pogledaj. Ja se bojim paukova. Nemoj, nemoj ozbiljno, ja se jako bojim paukova. Ja se jako bojim paukova. Ale. Nemoj ozbiljno, ajde, ajde, ajde. Ajde, stvarno se bojim paukova. Ajdemo kući. Kako se bojim paukova? Ne znam, bojim se, pogotovo ono kad brzo trči. Trči, trči, ljudi trči. Ljudi mi muda iz... Ajde ovde, brate, ja iskreno ljudi mislim da bi bilo dobro. Ajde, prvi ide. Ajde, ljubi te, brate. Tvoj klip, znaš kao? Buraz, ulazite broj na mađe. Mnogo je visoko, brati, tu ću noge polomiti, ovde ima 3 metra dole, vidite sami. 3 metra dole. Ajde, upadite. Ušte ja prvi. Ajde. Ja sam su... Pogledajte koliko je visoko. Ja sam su... Uff, kad smo prošli put preživljavali, nisam, kad smo nešto preživljavali, nije ovako visoko bilo. Sveći se veljeni. Ovo najviše da sam. Ajde. Pomer se, pomer se. Kontaš, bolen za bolen noge. I, ajmo ljudi da vidimo, čekaj da upalim moje svetlo. Kida, brate, mnogo je prljao, mnogo nekih smeća ima, vidite. Okay. Dobar, dobar. Joj. Kontaš, gde su nekog zakopali? Idemo lepo. A, u, gledaj ovo, stimi, stimi, stimi. Ju, ko je ovo biljka? Šta je ovo? Šta je bilo, šta je bilo? Noš, koje bubetine? Možda će pomoći. Daj da vidimo, znači ljudi možda čak ovde ima i zmija, ne znam. Ima pacao sigurno, moguće, to moguće. Znači, nekada je ovo trebao biti hotel. Hvala fanu koji mi je rekao, nikada nisam čuo za ovo ranije. I potvrdili su nam i meštani da je to tako, zato što svi znaju za to. Ajmo gore, ovde dole nema ničeg. Alo je jezivo, brate, prljalo je do jaja! Fan mi je rekao, ljudi, da postoji lift negde, da su pravili lift. Mislim, verovatno nije u funkciji, ali verovatno je ta konstrukcija za lift kao. Ali upadnemo u lift, ajde, će vidimo. A, ubrzi, pa. Gde si bude? Ti, slavno. Pošti? Ma, ja ti prepoštavim, da mi imaju prednost. Uf, u zvonu godi, brate, plašim se, ušao sam se ko pička. Ajmo, ljudi. Brate, ali... Jesi čuo? A čuo sam neko udaranje, jedno lift. Gde je lift, brate, ajdemo liftom. Kotaš, ajde, to sam ja čuo, ali... Ja mislim da radi dalje lift, ljudi, realno. Ne znam, brate, mislim, ne znam da li u tome ima istine. Zaista nije. Iskreno, meni ovo smrdi da će biti nešto loše, iskreno, no hejte. Ali ima previše istih prostorija, jako jezivi. A što jedem provjajke, bro? Ajmo da nađemo nešto. Uuu, evo, ovdje je bio kazan. Hida, brate! Šta je ovo, brate? Hida, ba to! I to je dugačka. Pogledaj, rupa je do donjeg sprata, čovjek. Ima priču! E, ali ne znam šta je, moguće da je tu kanalizacija. U dnevnom boravku. Idemo dalje, ne znam. I ovaj deo ništa nije sad strašno, realno. Nije, ali čudno je. Za šta je ovo, ovolika konstrukcija, brati? Ako na kraju nisu ništa, kontaš? A bio je hotel, nego su ga renovirali i viš kako ispalo. Znači, postao je ranije. Ajdemo gore još. Ajde, iskreno mislim ljudi da će biti dosta zanimljivo gore, tako da, ajdemo. Ljubi, razvrazali. Ovde se ljudi, znači, izlazi u dvorište. Ovdje je trebao da bude bazen, wellness, spa, možda sam čak to izmislio. Ali, da. Ali ajmo da vidimo, ajmo dalje. Ovo je WC, ovo je WC! Muški, ženski sa dvoje vrata, 100% buraz. Ovdje ti je prostor, ovo je tačno, ovo je kako izgleda WC. Pa, beži, beži! Vete usta. Šalim se! Zjedan, sad buduš pacova, nisi tuću gače. Pa ja sam susro tvoje reakcije, ne pacova. Pogledajte, muški, ženski WC, ovako izgledaju stvarno WC. E, ali ovo je real priča. A gde je klonje? I ovdje umivonik, 100%. Nema klonje. Kontaš? Kako ću da močam? Ništa, ja moča ti se. Iskreno, ja močam ti niz kičmu. Ja bi išao ovo. Ja bi išao gore, bro. Znaš šta mislim da će ovdje neki vampir poletiti? Ja sam kao vampir. Ajde ti pre... Jel tebi ovo možda izgleda kao mala hotelska soba ili neka ostala? Što najjače, ovo mi nekako izgleda kao... Ostala neka. Mislim, ne znam. Za kontaš tamo gde spremačice kao menjaju posteljine. Spišo! Uskoro. Kasnije. Kasnije. Vidiš, ovo su buraz identične prostorije. Ovo su kao neke plačionice. Točionice nečega, piva. Idemo gore, to je to, ovdje su izlazi. Bombastic side eyes, side eye. Criminal. Criminal. To je to, nema ljudi ovdje niče. Ovo boli iskreno, ovo jako boli. Kolica od bebe. Da. Jako boli. Da si ćemo dole ovdje? Ja ne bi iskreno. Ti jako hoćeš. Zašto stoje tu? Jesi ti svjestan da tu stoji tipa... Joj, Mitro! Ja bi, brate, osjećam kod da će u jednom trenutku neko da nešto uradi. Kontaš da neko ovdje bleje i složem. Buraz, znači jedno pitanje, što si u novim patikama, brate?
Ma zato što to su mi patike za spot, ali su i za nove klipove za daily, jebik. Respekt, bacite like, subscribe. Ljudi, idemo gore, znači... Ljudi, još 10.000 suba, puknite sub, zvonce. A pogledaj koliko je ovo veliko, znači ima još spratova, kontaž. Ali mnogo je urednije, ako ste gledali prvi klip, puklite onog dvoja, šta smo bili u dvorcu. Znači, ovo je mnogo nekako uredniji, lepši. Ljudi, nema nikako veze sa dvorcem, ovo je stvarno hotel i vidi se, znači ono su... Kako je veliko, brate. Ljudi, ovdje je bukvalno terasica, brate, sedneš ovdje, popiješ pivo jedno i chillaš, brate, ekstra. Jako je, a pogledaj pogled na ceo grad, brate. Na futog, pogled na grad. Znaš gdje je to Novi Sad. Ovdje ja mislim bila spavaća soba neka. Da. Gdje je moj WC? Dobro. Ne, bi 20 dolara. Ima čak i otvor za prozore. Spiš? Zamisli neko ovdje renta sad kao. Tipo za neki festival. Ljudi, pišite komentare da li želite ja i Goldi da obnovimo ovaj hotel. Znam jedno 200.000 evra. 200.000 evra. Da obnovimo hotel. Lajkite ljudi klip za to. Da bude naš. Ajde, što daješ Goldi. Realno nikome neće. Zapratite ljudi streaming kanal Goldy. Svako veću u 10 live. Ljudi, čemu to kanal ljubi vas, brat? Meni ovo isto liči na WC, kontaš. Kenjara. Zato što je ovdje Kenjara, razumeš? Tu su ti ovi ormeliće, ovdje opereš ruke. To nije zanimljivo. Ja mislim da moramo gore, brat. Dve identične. Ne, ali ovo je realna činjenica da je ovdje... Majke vi, kude ti se, evo kada je slepi miš? Slepi miš, da. Što sam takav? Aj, ćemo gore kod njega, kontaš on je, ali on je kroz mali blokić prošao. I koliko ovaj ima spratova, znaš da me to ja zanima. O, ja mislim treći. Zamisli odavde padneš, pogledaj koliko je ovaj. Slomiš noge, sto, definitivno, pogledaj koliko je debelo. Če vidimo. Uskoro. E, a ljudi, rispe gold uvijek ide prvi. Aj sad ti, ne mogu stvar, ja se bojim slijepih miševica, ajde. Ajmo. Nemoj ti hetiti. Evo, znači ponavljaju se prostorije, kontaž identično. Pa idemo s koje po šablonu napravljamo, daj da vidim samo sve. Bukvalno ljudi, ja isto, po šablonu. Sve isto, brate. Evo ga, evo nemoj ja sve. Vidio sam ajde, treba se da kažeš, imaš ti ispalo od ovog. Evo ga, posljednji sprat. Pogledaj kako je krov obložen stiroporom. I ovdje su krenuli da stavljaju ove zebancije kao izolaciju i to. Ali nikada završi. Gore je brutalno. Gore je jako dobro. Ovdje je dobro za čilo, ovo je dobro za live stream. Gore je jezio brzo. Ovo izgleda baš kao onako neki, kao nešto će se uskoro desiti. Ta scena. Rebrasti čips. To je onaj starica. Tu je možda i najjači čips. Ne znam da to smije. Smijem. A što ne smijem, a ko da je to? Ne znam da smijem. Evo ga, pauka. Živi. Aj pojedeš, pojedi. Dam ti $3, pojedi pauka. Što tamo je uređena neka soba? Što imamo tamo? Uuu, vidi polukružna terasa, koliko od mene u vili. Eto ja, fleks. Pogledajte ljudi, polukružna terasa. To se ne vidje stalno. Ovo je kao highlight, ovo je kao glavna terasica. A pogledajte koliko je ovdje svega, znači vidite. Prosto mi ovo sa strane nismo ni istražili koliko je zapravo veliki hotel. Zamisli, koji je ovo kapacitet ljudi? Koliko bi ovdje moglo da stane? Jedno 300, ja mislim. 100 max. 100? E, 300, još šta pri. Pa ako su veće sobe, ne ste. Ne znam se. Ajde, još jedan čips. Ajde ti prvi. Ljudi. Ajde ti prvi. Ti, nemoj stvarno, ne znam da stvarno. Jel ovo biš ono kad pipneš skrbite? Ja treba šta mislim, ona aktivna pena. Evo ga, ovo ti je lift. Evo, činjenica. Činjenica, ljudi. Evo ga, našli smo lift, ljudi. Znači, istina je, stvarno postoji prostor za lift. Ovo su i dimenzije lifta i stvarno ide skroz do dole. Evo, pogledajte. Si mi skroz dole? Da, možda ne bi se. Evo, vidite. Vrat moj! Mogli smo ovdje da prespam? I ovdje sam čuo nešto, majke. Dobro, nije ništa. Ali čudne su prostorije. Dobro, gore. Kataš, jako su čudne prostorije. Ovdje bi bleo, majke. Ovdje je brutalno. Znači, pogledajte ljudi, ove mermere kidaju. Koje godine ovo fan mi nije napisao koji mi je predložio da ovdje snimam? Kad je ovo bilo? Šta misliš, 90-ih možda? Ne znam da smo ovdje sam retrajati pre spad za video. Ali real. Do 6. Ali možda u sljedećem epizodu. Trebali smo sad u ovoj da pokiram. Znaš da je brutalno. Kao napravimo naš lift preko kanapa. Oši? Oši! Zavisi preko kanapa. Koja kreha? Da. Nešto se pomirao. Aj prvi ljubite. Ne mogu. Evo kamerman ide prvi. Kamerman legend. Ovdje imam najveći kamerman na balkansku polosti. Koliko imaš muda tako ide. Ajde bro. On mene tera. Šta ne imaš si ljubi? Nemo. Nešto si pomerao? Nekaj novo drapu.
A ljudi, ja mislim kad bi došli tokom dana bili bi potpuno lagani, a sad svako bi noćio imao 3 polje, 100% i vi da dođete. Pogledaj kako je zanimljivo ovaj prozor kao polukrug. Šta je zanimljivo, jedno metar, daj kući vidjeti. Zamisli, brate, iznajmiš sobu, potkrovlje, imaš ovako polukružni prozor, a pogled prelep, pogledajte. Na celo mesto, brate, pogled. Uživaš, piješ ovde kaficu, samo što nema terasice. Brate. Zamisli da si ovde sam. Ne bi smeo, iskreno ne bi smeo. Ne bi, ja? Ne. Kako? Zašto je ovo prolaz? Ima tako jako čudnih izgrađenih delova, recimo za šta bi ovo moglo da služi? Pa za dimnjak. I to je za sve. Dimnjak. Dimnjak? Mhm. I prostor za grejanje, da prođu šipke za grejanje. Ovo je kao možda dupleks veliki, kao apartman. Hoćemo tamo i dole, a? Ajde, ajde. Stvarno izgleda brutalno, iskreno. Ovo da se uredi, deluxe, 5 zvezdica hot. Udari, ja te njega duplo, ja sebi udari u nogu. Dobro? Okej, sam, ajde. A si nebe, hoćeš mene da plašiš, kakav si. Ljudi, znači, vidjeti ovdje bugo, neko stvarno spava. Ajde, prespavam, hoćeš? Možda neko ispavne, će se sakrije tu negdje. Ali jako je toplo, ima 40 stepeni, jesi provalio. Šta li je ovo piču, materin, chillin? Ajde tamo idem. Is, ajde tamo. Ti si mene htio da šutneš i nabosi, to je karma, instant karma, veruj mi. Uvod, strašno. Ovo ti trepa u fotogu. A čemu sprednja, bre? Tako da. Ljudi, meni kad su bile luje, trep mi poskova. A dobro, šalim se, mislim, sad je sve okej. Ne, ne, tangar je usredno. Ladno je, neko ostavio tangi. To je respekt. E, kunem se sad, ovo je stvarno nešto. Kunem se, ovo je sad stvarno nešto, nismo mi ništa udarili. Jako je creepy, majke. Jer nešto je udaralo, brate, već par puta kontaš i onda i ja sam paranoičan. Ne znam da li ovdje dostajem. Jebote. Čaše, ćebe, mislim... Realno postoje tragovi da su ljudi ovdje prespavali. Jeste, jeste, realno. Ali nisam čuo da je iko preminuo jer je ovdje ostao. Još malo da istražimo, zašto je stvarno ogroman hotel, verujem da nismo... Mi smo samo, znaš šta smo mi, kako ima ovaj deo, levi i desni, mi smo samo centralni. Pa veruj mi. Nešto znaju, brat. A, posekao sam se svojim sam. To je nešto glup. Glup. Aj, kao da. To ti je MMI-a. MMI-a. Nije nego mi je Miškulin. Ja mi pao, ovak se ne bojim ovaj NPC Srbiji. Brate, ja ne znam, znači gdje god odim da istražujem, ukleto, opet Mija. Hoćeš da radimo izazove? Ajde. Ljudi, iskreno mislim da bi bilo dosta zanimljivo sad da radimo neke izazove. Znači, igramo papir, bunar, makaze do 3 i sam se spuštaš do kraja dole. Sa kamermanom i to? Ili sam? Sam. Ajde, bunar, makaze. Idem papir, bunar, makaze. Ali uvek ja izgubim, buraz, ne može ovo, ne može, brate. Papir, bunar, makaze. Bravo, ajde. Papir, bunar, makaze. Ne, do tri, majke mi rekao sam do tri. Nije rekao do tri. Bunar babir magaze, bunar babir magaze, bunar babir magaze. Ne sam sa majkim. Dobre. Ajde, 3-4 sat. Molim te, preokret, ajde, Lebron. 3-4 sat. Bunar babir magaze. Ne! Bunar babir magaze. Bunar babir magaze. Dobre. Ide! A sam se iskajpao, moram! Možeš kameru ostalo? Ne može, brate. Ajde, daj kameru. Dobro, brate. Vi me čekate gore ili? Da. Mi ćemo ugasiti svetla, čisto da ne vidiš da smo uopšte tu. Do skroz dole idem, a? Idi. Ljudi, treba sam da idem, brate. Ja se stvarno bojim, majke. Aha, okej. Brz, ja ću se usreti. Ej, ljudi, ne mogu ovde da se prođe. Ne može ovde, ne može ozbiljno, nema merde. A nismo ovde bili, Buras? Skroz pravo, tamo koji prasi. 17. Nema veze, treba. Ljudi, bukvalno sam i ja dao izazov. To jest, dao sam kao da radimo taj challenge. Znači, ja sebe ubacam u problem. A ne veze. Neko će reći, ja svi mi to nije ništa, brate. Bojim se, brate, bojim se. Tu imam strah od tako nekih stvari, jebiga. O, brate. Više. Jeste to vi? Halo? Ajde u pičku, mate. Pavle. Ako ću ti iskreno, ja se najviše bojim tih nekih životinja, divljačkih. Spuštam se sam. Da vidimo. A, ajde, brežnju kura, nemoj to da radiš! Što ja radim ovo od svog života, ljudi? Što ja radim ovo od svog života? Stigo Bojan Kvakić, koga se mi to bojimo? Mi se nikog ne bojimo. To jest, to je to. Spustio sam se skroz dole, šta? E, ljudi, dole sam skroz, uspio sam challenge.
Jebate, ja se ljudi bojim tih slijepih miša. Ste provalili kako sve isto izgleda, nekako kako je pravo ovaj prolaz. Svaka soba je identična, ali ovo stvarno jesu hotelske sobe. Evo vam primjer, znači pogledajte. Ovdje je WC, ovdje je bračni krevet, ali ovo je činjenica, znate. Ovo stvarno podsjeća. Aj, priznaj da podsjeća na hotel. Jeste, jeste, ovdje jest, je bračni krevet. Bračni krevet. I znate, u hotelima... Ona vrata da se ništa ne čuje ako se obavlja nešto. Vidite kako izgleda, svaka ista, brate, svaka ista. Evo kanalizacija odvoda, vidi. Znači kako je WC, odvod. Skroz do minus 3 sprata. Ide. Topčina. Jel ima iznad? Ima čak i iznad. Ajmo ljudi do kraja da vidimo šta sve ima. Sve sobe su... Ja si izgubio. Ček, gdje smo? Sve sobe su identične. Idemo do kraja da vidimo sve što ima. Mislim, u mnogim hotelima su iste sobe. Dalje. Da se mi vratimo. Šta? Da se vratimo, brate. Što da se vratimo? Pa piši ovdje neki krov. Šta je ovo? Ne se veri krov. A daj, brate, ko je ovo? Ajde, idi. Čuš. Idi ti. A ja uzem plastičnu čašu. A to je možda ovaj sova ili tako neko, veruj mi. Ne, ba ko možda, ko je spava na krovu, ajde. Ti si jedini spava, ajde. Daj, evo te snimam se. A možda neko komšija, možda tu komšija ljudi? Komšija, utovar, ugljava. Čekaj, ovo krov od hotela ili nije ovo od hotela? Nije hotel, krov ti je gore. Ajde ti prvi. Ajde, jednom u životu idi prvi. A ne znam, brate, ja sam osrao. Ajde. Uvidi jednoga dimnjak. Ajde, sam kurat! Ajde, bre, brate, ovo su ne kurat, sam trola ovo. Ovo trola neko, brate, beš! Ajde. Pa sad sam susrao. Ko se to dere, bre? Buna, za 100% je neko nas video, kontaš. Ljudi, neko nas je video i samo se ušunjao ovdje. Ovo je troll neki. 100%. Ko je ovo? A ti si? Buna, znaš? Čekaj, šta, video si da snimamo, nekom tam. Borazeru, kako si ti, nekom tam, šta si ti ovdje blejao, video si da mi snimamo? Ja vidim si jedi svata. Brate, on tako redovno plaši ljude, verovatno. Dobro, ja sam... Pretpostavio neko troll, ali ono kao. Ali usreš se, brate, u sred noći, ono, užas. Ljudi, znači, obavezno lajkite za par dva da ostanemo celu noć ovdje, da uzmemo i krevete, da odemo s devojkama, sa preljubnicama, pošto Mija više nije devojka, tako da neću sa njom da proživljavam. Možda i najveći pauk do sad, na Balkanskom poluostrovu. Baš je dobro. Izlazimo ljudi polako, znači, znate šta ja nisam skonto, bukalo je jako glupo, to sam ja sad malo pre rekao Simiju. Kako je moguće da sa druge strane nismo vidjeli da ima najnormalniji ulaz, što znači da su već neki ljudi istraživali ovo. Mi smo morali da je preskačao. Mi smo preskakali i mene je zaseklo malo za muda, ali... Koji ti je? Pa te ja sam ja po ljudi skočio. Kida, ba to! Dobar, to je to ljudi! Što se tiče ovog videa, nismo spavali, a sledeći put. Sa devojkama. To je bilo to ljudi što se tiče ovog videa, ja se iskreno nadam za svidu, jel bilo strašno? Bip, bip, bip! Iskreno, bilo je prestrašno ljudi, još nas je neki fan uplašio. Lajkujte ovaj video, idemo na 30.000 lajkova i 700.000 subscribera. Do sledećeg videa, zatim, brat, vas mi mamba! Ma ima plan, čao!